ukoliko još ne zarađuješ od svojih digitalnih proizvoda, verovatno praviš ovu grešku. Većina ljudi pravi grešku tako što u stvari istražuje previše i mesece provede tražeći najbolji način da reše nečiji problem. A obično problem koji treba da rešiš je onaj koji si već rešio ili rešila i taj problem ti ljudi često pošalju u inbox kao poruku: ej, kako si ovo rešila, kako ovo da završim, ti ovo znaš, a ja ne znam. To što neko ne zna nešto, a tebi izgleda mnogo prosto, to je samo znak da si u tom polju dominantan ili dominantna i da tu možeš ono što si rešila sebi ili rešio sebi, tu je tvoje polje gdje možeš da iskoristiš i da uradiš dobar digitalni proizvod. Ono što je važno kad hoćeš da radiš digitalni proizvod je to da ga svrstaš u ova 3 kruga. Prvi krug je, ono što ti želiš da radiš, odnosno što voliš da radiš. Drugi krug, bio bi ovdje, je ono što je ljudima potrebno. I treći krug, nek bude gore, da li su oni to spremni da plate. Ukoliko to uklopiš svoju ideju u ta 3 kruga, na dobrom si putu da to monetizuješ. Tako da, odaberi, na primjer, ukoliko želiš da se baviš nutricionizmom ili si fitness trener, znači to radiš, već voliš to da radiš, postoji potreba ljudi, zato što svi žele da smršaju, svi žele da budu raketa do leta. I postoji treći krug, a to je da li oni to uopšte žele da plate. Vidiš da plaćaju, da ima mnogo fitness trenera, znači da plaćaju, da postoji potrebi da žele da plate. Sad to je onaj deo da li ti i koliko ti voliš to da radiš. Moj predlog je da napraviš jedan mali sadržaj, da probaš i da kreneš odmah. Napravi jedan kurs, napravi jedan online trening, jedan program i plasiraj ga. Vidi kako će da prođe, testiraj, vrati opet rezultate, pogledaj šta si dobro uradio, šta si loše uradio, usavrši ga, testiraj ponovo i tako. Znači, jedan program, jedno rešenje i jedan rezultat uvek komuniciraš. Sve ostalo nije bitno. Za sad nema mesta na master programu i tek će biti za 3 mjeseca, ali to te ne sprečava da ti kreneš da razmišljaš, odnosno da probaš da napraviš svoj neki program do tada. A vidimo se u septembru.